Ćao ljudi, ja sam Neven. Ja sam Igor. Gledajte iDJ Quiz. Sada ćete vidjeti koliko se dobro poznajemo na zlica. Tako i koliko dobro znamo druge ljude iz show biznisa. Koliko pregleda ima pesma Tu Tu Tu? Ne zna se broj. Šta se zvanično na kanalu ovaj, tom jednom gdje je okačena, ima oko 20 miliona, ali ukupno je to kačano od 2007. na toliko kanala da se ne znam broj stvarno. Ali aj kažemo, gledamo taj jedan kanal, mislim ima 21 milion i 272 hiljada pregleda. Šta ti kažeš? Bro, mislim da si jako blizu. Nisam pogodio, a treba pogodim u view. A 23, wow, pa to raste svaki dan po milijon. Ja gledam jučer. Ko po vašem mišljenju ima bolju solo karijeru, Breskvica ili Vojaž? Aj, aj. Kako nezahvalno. Pa mislim. A mislim, evo. Mislim da Mihajlo ima bolju solo karijeru iz razloga što se mnogo više posvetio, čini mi se. Ovaj, malo se više posvetio karijeri na način iz tog nekog showbiz ugla. A ovaj... Da zanemarimo i Breskicu, mislim, stvarno, njih dvoje generalno su idoli mlade generacije, mislim. Ma to apsolutno, nego sad kao znaš ko je bolje, ovaj... Pa dobro, mislim, čisto znaš. Aha, da budemo polit, pa volimo ih ovoj, oni to korektni. Znamo ih ovoj, tako da... Ali ovaj, samo još malo kad bi se ona više angažovala, mislim da bi to bilo... Ma mislim, nema šta bude, ona je već sada tu broj jedan što tiče Teenage Zvezda, ali šteta, svi bi volili više da čuju novih pesama. Koje godine je osnovana grupa In Vivo? 2007. smo izbacili prvu pesmu, a sad, ako se to računa kao oficijalni start naše grupe, ok, verovatno smo 2006. smislili i naziv grupe i osnovali grupu, ali ajde, zvanično 2007. kad smo izbacili prvu pesmu, tu, tu, tu. Koje godine je Marija Šerifović pobedila na Euroviziji? 2005. Ne! Ja pa znam, pa da, znam, tačno... 2007. Tako je. Je li tako? Je, da, da. Sećam se, to je bilo ludilo. Da li moguće? Ludilo je to bilo u gradu, sećam se ovaj, kad je pobedila da nisi ono, izađeš napolje, to svi su trubili, odjednom je Marija preko noći postala omiljena osoba u zemlji. Sa kim je Teodora nedavno snimila duet? Bravo. Sama krenu. Pozdrav za ovu. Kako se zove TikToker koji je sa Danicom vodio iDJ show? Dobro, ajte, on ima ovaj brzi taj rad. Vaj, vaj. Mislim, ne znam pravo ime, nemoj se ljutiš, brate, ali... Nabrojte tri dvojca sa muzičke scene. Tri dvojca? Ajde malo ti. Pa ajde, jesi mi kao ubrajamo. El, aha, dobro, Korona Rimski, Buba Đala. Pa, mislim sad, kako me buče da izgovorim, a? Šta? Ne znam. Ko je treći dvojac, kao? Ne znam. Ne postoji. A da se nije raspao? Ne znam. A misliš na... Relje i Vlada. Stavi to opet naslov. Da, da, da. Šalimo se. Pa ne znam, mislim, čekaj. Tu čelost. Tu čelost. Oni isto više ne postoje. Da, eto. Posljedno to ne. Više uopšte ne stavljaju. Eurocrem Barabe. Pa ni oni ne postoje. Jo. Jel ima stvarno tri dvojice? A mi? Aha, dobro. A pa dobra, ajde sad, okej. Kako se zove poslednja Nućijeva pesma? Automati. Bravo. Ja smo, bre, pratim, bre, sve. Idemo osim sve... ako juče nije izbacio nešto novo. Da, da, da. Koliko dece imaju Relja i Nikolija? Dvoje. Dve čerke. Sa kim je Vlada Matović pre dve godine izbacio pesmu? Pa, sad... Pre dve godine? Pa ne znam, znam da je radio duete sa DJ Shonetom, ali... Možda sa Dado Plumentom isto, ali ne, to ranije bilo. Sa Limom? Sa DJ Shonetom. I... Foxom, je li tako? Koje godine su raskinuli Milan Stanković i Rada Manojlović? Au, brate. Sigurno 2007. Ne znam. Ne znam, nije. Da, 2008. A misliš da se i oni sećaju? Ja, 2008. Evo pa ne znam. Kasnije? 2010. A dobro, ne znam, stvarno.
Deveta, čovječe, kako se nećeš kao šanica. Jeste. Koje tri Igorove osobine najviše nerviraju Nevena? A ko to treba da kaže? Ti trebaš da kaže. A ja trebam da kaže. Mislim, to više fer. Hoću ja da kažem. Pa ne znam, ovaj... Pa verovatno ga... Nervira ga što mu tako prećutkujem bitne stvari. I ili kažem sa zakašnjenjem ogromnim. Po dve godine. Da. Eto, to je najviše. Pa ne znam ni sam. Pa u posljednjih mjesec znam šta me najviše nervira. Što ja ne pijem. Aha, da. Nervira ga kad na nastupu možda popijem previše, a on je čovjek trezan. Već 32 dana već ne pijem. Da, pa verovatno mu bude naporan. Šalim se, nije to tako. Zvučim ko neki alkoholič. Pa da. Nije to baš tako. Pa ja zvučim. Da, nema treći. Ono prvo najviše. Ko se brže naljuti? Pa verovatno se niko ne naljuti skroz, ali ko brže reaguje sam verovatno ja. Pa takav sam strastven. Dobro, vidiš me kak je strastven, kako je veselan. Kak je naočar ima. Kako se zove pesma Stefana Šaja sa kojom se prijavio za izbor za pesmu Eurovizije 2023? Ali negde mi je to prošlo. Ja sam poslušao, pesma je sjajna, ali blage veze nema kako se. Ja ne mogu da se setim. Ko bi pre od vas dvojice ušao u reality? Niko. Niko. Koji mladi izvođač je nedavno posle dodele nagradu u Areni završio u pritvoru? Heni, šta ti je to trebalo? Juče sam vidio šta si radio. Nemoj, brate. Mislim, nema veze. Pričat ću. Ovo je bio naš kviz. Nadamo se da ste uživali, da se vidimo u nekoj od sljedećih emisija. Like, share and subscribe.